Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati jedan fantastičan trik, a to je kako da se oslobodite buđi na vašim pločicama. Sve što je potrebno da uradite jeste da uzmete ovako jednu sveću u beloj boji. Najbolje bi bilo da bude u beloj, s obzirom da su mi fuge bele. Koristit ću ovaj deblji deo sveće. I sada prelazimo na posao. Sve što treba da uradite jeste da ovako trljate po fugama. Vosak će pomoći jer sledeći put kada pločica bude došla u dodir sa vodom, on će je trajno zaštititi i fuge vaše više neće buđati. Tako da je ovo fantastičan trik. Treba da ga ponavljate na svakih par meseci kako biste održali da vam fuge više nikada ne budu buđave i da budu uvek bele i čiste. A sada ću vam dati još jedan trik za fantastično ribanje vaših pločica. Koristit ću malo sredstva za pranje prozora i koristit ću ovu tečnost za pranje sudova. Ja ovdje imam feri na bazi limuna. Dodat ću i vode do kraja. Treba vam ovako posuda sa raspršivačem. Kada sve to dobro uspete, onda ovako promešajte da se sve to lepo sjedini. I ovo sredstvo je zaista fantastično. Kada ga isprobate, bit ćete mi sigurno zahvalni, verujte mi na reč. Pošpricajte i izribajte vaše pločice. Ja sam inače koristila sredstvo za pranje prozora da bi mi pločice bile sjajne. Međutim, ovdje sam postigla potpuni efekat jer ovo sredstvo za pranje sudova pomaže da se pločice jako lepo odmaste, da fantastično mirišu na limun, a ono što je najvažnije jeste da ovo sredstvo za pranje prozora pomaže u tome da one postanu savršeno sjajne i glatke na dodir. Tako da sam sa ovim postigla potpuni efekat i ja sam jako zadovoljna i zato vam od srca preporučujem da isprobate i vi i da se oduševite. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Ako jeste, voljela bih da mi u komentarima napišete kako vam se svideo, da li biste voljeli još videa ovog tipa. Ja vas ljubim sve puno i pozdravljam. Ćao!